Moja sestra je otišla pre 12 godina. Nije došla ni kada je tata umro. A onda sam u bakinoj fioci pronašla pismo. Pismo koje je moglo da promeni sve. Ovo je priča o dve sestre čiji kraj će vas iznenaditi. Stara kuća na kraju sela nije bila samo kuća. Bila je svedok svega. Smeha, svađa, tajni. Ana je stajala ispred nje prvi put posle bakine sahrane. U ruci je držala ključ koji je nekada nosila oko vrata, kao dete. Nije se plašila mraka, plašila se tišine. U toj kući odrasle su ona i njena mlađa sestra Marija. Ana je bila odgovorna, mirna i povučena. Marija skroz suprotno, glasna, svoja, uvek sa pogledom negde daleko. Ali ono što niko nije znao jeste da je između njih postojala jedna rečenica koja nikada nije izgovorena. Poslednja svađa desila se noć pre nego što je Marija otišla. "Ti si uvek savršena," vikala je Marija. "Mama i tata tebe slušaju, tebe gledaju, ja sam samo tvoja senka," govorila je Ana. Ana je tada izgovorila nešto što nikada sebi nije oprostila. "Ako ti je tako loše, idi." I Marija je otišla. Bez zagrljaja, bez izvini i bez povratka. Godinama se nisu čule. Kada je njihov otac ležao u bolnici, poslednjih dana života tražio je mlađu ćerku. "Zovi je, samo da je vidim," govorio je. Ana je zvala, telefon je bio isključen. Otac je umro sa pogledom okrenutim ka vratima. To je bila rana koja nikada nije zarasla. Godinu dana kasnije umrla je i majka. Marija nije došla. I tada je Ana odlučila, nema više sestru. Sve dok tog dana, čisteći bakinu komodu, nije pronašla kovertu. Na njoj je pisalo: "Za Anu, ako ikada skupim hrabrosti." Ruke su joj drhtale, otvorila je. U njoj je pisalo: "Draga sestro, otišla sam jer sam mislila da ću biti neko važan, a postala sam samo neko ko nema kome da se vrati. Zvala sam bolnicu te noći kada je tata bio loš. Kasnila sam. Rekli su mi da je preminuo. Nisam imala snage da dođem. Nisam imala snage da te pogledam u oči." Ana je prestala da diše. Marija je znala. Pismo je nastavila. "Dolazila sam nekoliko puta do sela, stajala sam ispred kuće, videla sam svetlo u tvojoj sobi, ali nisam mogla da pokucam. Jer sam znala da si ti ostala da nosiš sve i da sam te ostavila samu. Ako ikada dođe dan da me se setiš bez mržnje, znaj da te nikada nisam prestala voleti. Tvoja mlađa sestra." Ana je tada prvi put zaplakala zbog nje, ne zbog ljutnje, zbog izgubljenih godina. Sutradan je otišla na groblje, stala je između dva spomenika. Tata, mama, ona je znala, samo je kasnila. Te večeri uzela je telefon, broj je znala napamet. Telefon je zvonio. Jedno zvono, drugo, treće. "Halo?" Glas je bio tiši nego što ga je Ana pamtila. Ana je ćutala nekoliko sekundi, a onda je rekla: "Oprosti, vrati se kući." Sa druge strane čuo se jecaj. "Mislila sam da me nikada više nećeš pozvati." Razgovor je trajao kratko. Nisu stigle sve da kažu, ali su rekle najvažnije: "I ti meni oprosti." "Doći ću," rekla je Marija. Dogovorili su se da se vide za nekoliko dana. Ana je te noći prvi put zaspala bez gorčine u grudima. Sutradan je oprala prozore, otvorila stare sobe, izvadila 2 šolje iz ormara. Trećeg dana telefon je zazvonio. Nepoznat broj. "Da li govorim sa Anom Petrović?" Glas je bio služben. Srce joj je počelo da lupa. "Vaša sestra, Marija, doživela je saobraćajnu nesreću pre 2 dana. Posle toga zvučalo je kao šum. Nažalost, nije preživela. Telefon joj je ispao iz ruke. 2 dana. Znači, dok je ona prala prozore, dok je spremala sobu, dok je čekala, Marija je već bila preminula.
Ana je sela na prag kuće i shvatila nešto što ju je slomilo. Poslednje reči koje su razmijenile bile su vidimo se uskoro. Ali uskoro nikada nije došlo. Na sahrani je stajala sama. Držala je ona pismo u ruci i pomislila. Možda je baš taj razgovor bio razlog što je Marija konačno krenula kući. Možda je prvi put vozila bez tereta u grudima. Možda je znala da je oproštena. Te večeri Ana je sela ispod starog oraha. Kuća je ponovo bila tiha, ali ovog puta tišina nije bila puna ljutnje. Bila je puna sećanja i jedne istine koja boli više od svega. Nekada dobijemo priliku da oprostimo, ali ne dobijemo uvek priliku da zagrlimo. Od tada Ana više nikada nije odlagala pozive, jer je znala, ponos može da čeka, ali život ne. Ako postoji neko koga nisi pozvao jer čekaš onaj pravi trenutak, možda je baš danas taj trenutak. Ne čekaj da ti život odluči umesto tebe. Da li veruješ da ljubav treba pokazati i reći na vreme? Ako ti se svidela ova priča, pošalji je nekomu ko još uvek okleva. Zaprati naš kanal za još ovakvih priča i pišite nam u komentarima odakle nas gledate.